visok krvni pritisak i šta možete prirodno da uradite već danas da primetite pozitivne promene. Na početku, šta je gornji ili sistolni pritisak? To je sila kontrakcije srca, dok donji ili dijastolni pritisak predstavlja opuštanje i elastičnost sudova. Ima puno definicije, ovo je nešto onako najprostije, da kažem da svako može da razume. I mnogo je važno da pritiskom upravlja, da znate, autonomni nervni sistem, u smislu da simpatikus daje gas, a parasimpatikus predstavlja svojevrsnu kočnicu. I naravno imamo baroreceptor u arterijama koji predstavljaju jednu vrstu senzora. Granice, koje verujem da znate, ali evo ipak da kažem, je sve ono približno 120-180 se smatra normalnim, ali preko toga već se smatra hipertenzijom po, da kažem, nekim savremenim smernicama i treba obratiti pažnju. Naravno, ako je mnogo više od toga, treba odmah potražiti lekarsku pomoć. Šta možete odmah sada da uradite po pitanju vašeg pritiska? Ako pričamo o disanju, kao jednoj od glavnih stvari zbog kojih ste vi sad i dalje živi dok gledate ovaj video, bitno je da shvatite da vaše disanje više nego što vi mislite utiče na vaš pritisak. Zašto? Zato što je to najbrža prirodna intervencija. Disanje radi sinhrono sa svim onim baroreceptorima koje sam pomenuo i sa tim barorefleksom. Iz kog razloga je to tako? Kada bi vi sada sedeli, kao ja na primjer, leđa uspravno i udišete kroz nos, sasvim lagano, 5 sekundi, osjećate znači da dišete i punite grudni koš, ne znači samo stomak da radi, i da malkice zadržite dah. I zatim izdišete lagano 5 sekundi. Napravite nekih 6 ciklusa i to povežete možda minut, 2, 3, kako kome prija, i to uradite 2-3 puta dnevno. Naprimjer, ujutru, podne i uveče, naročito u stresnim situacijama. Vi ćete definitivno primetiti razliku. Iz kog razloga? Zato što disanje smanjuje tonus simpatikusa, pominjao sam na početku, i snižava i sistolni i dijastolni pritisak. Takođe, poboljšava generalno našu osetljivost svega onog u vezi baroreceptora i takođe saturaciju kiseonikom. To je mnogo važno u celoj priči, pričat ću još. Šta možete još da uradite u smislu korenskih promena i da smanjite vaš pritisak? Kada pričamo o pritisku, insulinska rezistencija se pokazala kao jako veliki problem. Iz razloga zato što insulinska rezistencija dovodi do, po znacima navoda, krtih arterija. Znači, da kažemo da su one postaju malo ukočene i visok insulin i rezistencija povezane su sa hipertenzijom zato što je to deo metaboličkog sindroma. Rešenje je niži unos šećera, rafinisanih skrobova i periodični post, intermitentni post. Mnogo je važno da se stabilizuje insulin i samim tim ćemo omekšati krvne sudove. I sada dolazimo do priče o krvnom pritisku. Znači, što su naši krvni sudovi fleksibilniji i oni receptori bolje rade, automatski ćemo bolje regulisati pritisak kroz dnevne aktivnosti. Takođe, velika priča je i u vezi natrijuma i kalijuma. Znači, balans je bitan ovde, ne ekstrem, kao kada ljudi kažu, sad ću ja ovo, sad ću ja ovo. Znači, cilj unosa natrijuma treba da budu nekim optimumima. Kada pričamo o kuhinjskoj soli, neka osnovna smernica za prosečnu osobu iznosi negde oko 5 grama dnevno. Znači, ako pričamo o natrijumu kao natrijumu, čak manje od 2 grama po danu. Sad, mnogo je bitno da znate da je fokus na izvoru, znači nije svaka so ista. Znači, industrijski proizvodi, brza hrana, po znacima navode neke zdrave hrane i razni sosevi, kriju puno natrijuma koji mi ne primećujemo. Druga strana je kalijum. On opušta krvne sudove i pomaže bubrezima da izbace višak natrijuma. Cilj je tu negde približno oko 3,5 grama po danu, ali kroz hranu u smislu spanać, blitva, pasulj, batat, banana, avokado itd. Naravno, ne povećavati nešto na svoju ruku da uzimate više ako imate bolesti bubrega ili ste na ACE inhibitorima ili na blokatorima angiotenzijskih receptora, možda na spironolaktonu itd. Znači, proverite sa lekarom. Međutim,
Suplementi kalijuma mogu sniziti pritisak, nekoliko milimetara živinog stuba, ali hrana je pravi i prvi izbor uvek. Naravno, dok lekar ne kaže drugačije. Međutim, ako vi izbacite zaslađene napitke, pa peciva, čipseve, suve neke grickalice, instant supe, nudle, mesne prerađevine i sve ovo što je interesantno, a izašlo iz fabrike, vidjet ćete već promenu. Dolazimo do magnezijuma. Nedostatak magnezijuma zateže glatke mišiće, naročito u zidu arterije. I samim tim, s ovom sad pričom koju već znate, sklapate već sliku kako mi onemogućavamo našem telu da već radi prirodan posao, a to je da se u svakom momentu snađe. I ako možemo, bilo bi dobro, kao kad kupite onaj suplement magnezijum, pa uglavnom je negde 400 mg, toliko treba na dan da unesete iz hrane. Idealno bi bilo da unosite u smislu lisnato, zeleno, onda orašasti plodovi, mahunarke i naravno uvek možete da uzmete suplement u dogovoru sa lekarom farmaceutom, to je već na vama. Takođe, vitamin D. Nizak vitamin D je povezan sa višim pritiskom. Efekat suplementacije nije toliko drastičan, ali pomaže, da kažem, u većini slučajeva onima koji imaju deficit. Znači, prvo proverite sve ovo što sam pričao, vi možete i da proverite nivo vitamina D i onda nakon toga da se vidi u dogovoru sa lekarom koje neke dnevne doze, koliko internacionalnih jedinica u skladu sa vašim zdravstvenim stanjem i tako dalje. Znači, nemojte da pucate na one mega doze i tako dalje kao glavni lek, znači mora da postoji neka hijerarhija šta se kako radi. Takođe, azot monoksid je dosta bitan i kroz hranu možete da ga unesete ako jedete, na primjer, cveklu, pa rukolu, spanać, zelenu salatu i ti dijetalni nitrati, znači NO, ako neko onako čita, negde istražuje i tako dalje, omogućava da se šire krvni sudovi. Dosta ga upotrebljavaju, ali u drugoj formi, na primjer, vežbači, profesionalni sportisti i tako dalje. Međutim, ima tu i druga strana medalje, ali ovde pričamo o hrani. Znači, bitno je da uradite sve ono šta možete na prirodan način. Često se dešava da osobe koje imaju problem sa hrkanjem ili imaju apneu u snu, često može i to da bude uzrok pritiska, naročito kada se glasno hrče, kada imate one faze gušenja, jutarnja glavobolja, da vam toku dana odnosno pada energija, imate sad tu video poseban u hrkanju, možete tu da pogledate, ali je bitno da se kod te opstruktivne apneje uradi nešto po tom pitanju, jer će to uticati na snižavanje pritiska i na smanjenje raznoraznih nekih drugih rizika koje to sve nosi. Kada pričamo o fizičkom vežbanju, to je interesantna stvar da osobe koje su fizički aktivne, naravno u nekim normalnim granicama, imaju dosta bolju tu osetljivost svega ovoga što pričam i samim tim bolji pritisak. Ali od svih vežbi, izometričke vežbe, na primjer, u par istraživanja su izdvojili, na primjer, plank, kada legnete znači na pod, ravnu površinu i onda ste na podlakticama i stegnete celo telo i samim tim rade, da kažem, i trbušni mišići i razni drugi mišići, i ruku i nogu i svega, ali to, na primjer, pa onda zidni čučanj, znači dođete uz zid, čučnete 90 stepeni, su noge i samo se naslonite da bude pravo gornji deo tela i već koliko možete da izdržite, ali, na primjer, interesantno je da se kod ispitanika pokazalo da, na primjer, ove vežbe dosta snižavaju krvni pritisak. I to da radite možda 3 puta nedeljno, možda čučanj u seriji 4, možda po minut, 2, koliko ko može da izdrži, naravno zbog kolena i tako dalje, pauzu pravite između nekih 2 minuta i plank da radite isto nekih 4 serija, pa koliko izdržite 30 sekundi, minut, neko će da izdrži mnogo više. Pored toga, brzo hodanje je interesantno i bicikla. Vožnja biciklom, nebitno da li je to naravno bolje u prirodi, ali ako imate i sobni bicikl, znači brzo hodanje i bicikl ostalim danima, a ovo da radite par dana, definitivno će uticati na vaš krvni pritisak. Nisam pomenuo ovde neke agresivne i jake fizičke vežbe, naravno pomoći će i to, ali ako ste već dobro.
Ako niste i ako ste tek početnik neki, ovo da krenete da radite je i više nego dovoljno, eto možda 20 minuta, 30 minuta dnevno, da ispešačite, da provozate bajs, vidjet ćete promene. Pored svega toga, kada pričamo, na primjer, o spavanju, pre spavanja je bitno da se opustite, to uvek pominjem, i onda one vežbe disanja je mnogo bitno da uradite tik pred spavanje, da bi malo ispraznili vaš um, jer često ljudi imaju fizički sve predispozicije da imaju dobar krvni pritisak. Međutim, dešava se da njihova psiha, da kažem, možda emotivno ili psihološko stanje, psihičko stanje, pravi neki problem. Tako da je mnogo bitno šta radite u smislu opuštanja, a šetnja svaki dan, mimo ovog treninga, je uvek dobra stvar, zato što same kardio vežbe, neki intenzivno sprint, dugometražnja neka trčanja i tako dalje, ne spuštaju baš toliko pritisak kao ovo. Znači, idemo polagano, je poenta da uđete polagano i ovde je ključ u doslednosti, u kontinuitetu. Ne znači, hoćemo odjednom sve, nikako. Kada pričamo o alkoholu, interesantno je da već jedno piće na dan, možda kod žene jedno, ali ajde da kažemo kod muškarca možda 2, već utiče na vaš san. Podiže vam pritisak i svaki dan nakon toga je dan, po znacima navoda, oporavka. Isto važi i za pušenje, pa sad imate i one vape varijanti i tako dalje, jer oni akutno odmah podignu pritisak i oštećuju endotel. Znači, to neko prestanak pušenja, naročito primećuje se kod osoba koje su dugo pušile, posle nekog vremena, jer treba vremena da se sve stabilizuje, smanjuje se generalno kompletan kardiovaskularni rizik i smanjuje se i pritisak. Tako da to vam je još jedan znak ako pušite da i to. Smanjite takođe kafa, ona može nakratko da podigne pritisak, ali ako ste osetljivi, pomerite kafu i probajte neke zdravije alternative. I pored svega toga znajte da takođe pića, koja mogu biti, pomenuo sam već, i slatka, ali zbog raznih sastojaka mogu da utiču na pritisak. Sada, jedna od veoma bitnih stvari, a to je da napravite dnevnik vašeg pritiska, u smislu da svaki dan u isto vreme merite pritisak na istom mestu. Pre merenja pritiska neophodno je da vi budete u miru već nekih 10 minuta, možda i više. Da znači vi ste već sad napravili jednu rutinu, da se ispravite, naslonite leđa na stolicu gde već sednete, stopala da su na podu pravo, onu manžetnu kad stavljate je znači visoko, faktički da bude u nivou srca, bez razgovora dok merite, bez kafe, bez nikotina, bar nekih pola sata do sat vremena pre merenja, i uvek merite 2 puta za redom, razmak 1 minut između toga, i dnevnik ujutru i uveče, 7 dana, i koristite prosek. I, da kažem, dok uđete malo u rutinu, vidjet ćete već šta se dešava. Ako vam je pritisak konstantan i neka sad cifra, super, a ako je nešto povišeno, znate već šta i kako. A ako vam svakog dana drugačiji pritisak, razložite taj dan, vidite šta se dešavalo, šta ste jeli, šta je moglo da utiče i tako dalje i tako dalje. Znači, bitno je i mnogo je važno da vi pre nego dodete kod lekara, da vi već imate što više informacija da njemu date. Da bi on, a posle možda i u apoteci, kad uzimate terapiju zbog neke dodatne suplementacije, da bi imali dodatne informacije da date farmaceutu. I to je onda prava stvar. Znači, što se tiče ishrane, možete da pucate, da tako kažem, na niže ugljene hidrate, definitivno ono low carb diet, i sigurno će pomoći da, na primjer, prosečan tanjir vama izgleda polovina da bude povrće, četvrtina proteini, četvrtina zdrave masti, i to je to. Znači, hleb, pirinač, pasta, možda ili ni jedna porcija u toku dana, ili jedna. Pa sad možete tu da ubacite 12 sati ne jedete, u 12 sati jedete, ili da krenete na malo ozbiljniju stvar, 16 sati da ne jedete, 8 sati da jedete. Naravno, evo sad i post, možete i da pratite post, kome odgovara, i možda neka druga opcija,
bi bila možda da pojačate malo više voća, povrća, mahunarki, pa onda nemasne proteine, integralne žitarice, ali gledajte, znači, kao što sam vam rekao, te skrivene ove soli, u smislu natrijuma i tako dalje, naročito na pakovanjima, ako uzimate i jedete nešto što je industrijski obrađeno i tako dalje. Znači, izaberite ono šta vam odgovara. Eto, dao sam ova dva primjera, ima ih puno, ali ovo su neke osnove. I znajte da nisu samo soli krivac vašeg pritiska i da ono, kad ljudi kažu samo izbaci soj, sve će da se reši, mnogo tu ima, kao što rekao, skrivenih soli, naročito u industrijskoj hrani, a manjak kalijuma i automatski kvarimo taj balans. I znači, trudite se da što više radite na preventivi. Jer mnogo ljudi, nažalost, danas mladih, već kreću sa terapijom. Kada se krene sa terapijom, onda je sve to malo ovako i onako drugačije. Zato gledajte, radite na preventivi, ne samo u vezi pritiska, već generalno u vezi vašeg zdravlja. Pišite baš u komentarima, interesuje me ako ste imali visok krvni pritisak ili imate, šta ste radili ili šta radite, šta vam najbolje pomaže, konkretno možda i od ovih nekih namirnica ili suplemenata. Pišite u komentarima, sigurno će značiti nekome da pročita i bit ćete možda nekome podstrek da on uradi nešto poput vas i poboljša svoje zdravstveno stanje. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa.